Rekao sam, ako bude neki problem, sve ću mu ovo, bit ću vas. Čan! Viđe, ovo je taj eminentni lokal, za mi to poznaš. To ti je gospodin Dan, ti ili ne. Stvarno? Doći ćeš? E, hvala ti. Izlazimo, a? Izlazimo, gazi. Eto, ja sam taj. Živorad Jovanović, zvani Žan.